I posljedno ljudi dušan ovdje, dobrodošli u prvu epizodu Laza Nerta na mojem akauntu, a i spričavam se zbog ovoga, pošto moj mlađi brat, a ima mođen hak, kao što vidite. I on mi sve, putu dolje, sve mi zatvaro, još mi dobacivo levele. Ja mislim nekih 20 levela da mi je nabačio moj jedan drug. A inače i pozdrav za njegovu klipu. Evo, idemo u bunker Alfa. Malo da se zezam. Znači, jedva sam dobio ovaj armor. Malo sam. Bio sam i u bunker ovaj, kako se zove. B. I samo trenutak, samo nešto da kažem. Rekao sam mu da izađe sobe, da me pusti na miru. Otvorio sam mu da mu pokažem da ne smije ovo da mi otvara. Vidite, sve je isključeno i drago mi je. Jer meni je Google Play inače zeznut, ne mogu ništa da instaliram preko njega, ne mogu ni da ga otvorim. Ali morao sam preko Happy Moda, pošto mi to je jedino što mogu da računam. Ali ja radim ovo četvrte sezone i znate šta? Nemam chopper, onaj motor koji treba dugo. A imam sve ovo, vidiš, sva što imam i ove tupave puške. Dobro, izvinjavam se što psujem, ali moram malo, pošto me iznervirao. Ne znam kako mi dopačivo ove eksperijence za puške i to. To ako neko zna, neka mi kaže kako da maknem. A inače, već sam igrao Last of Nerd. Imao sam 2-3 akaunta koji sam bio preko 50 level, tako 60. Inače, nisam ni pravio one generatore da pravim ono, pošto mi je više bilo onako do pucanja sa zombijima. Ima dosta resursa kuće. Ok, čudno. Speku Roblox. Znači, već sam bio naskupio sa mojim zelenim. Hvala, treba će mi ovi kepovi. Ovoga nemam kući. Jer ne idem. Rekao sam vam upravo. Zbog čega. No, ne mogu ni ovo stalo ima. Evo, kao što vidite, imam ovo sve. U ovome. Otvarao sam neke biker vest. Bio sam otvarao one čestove, sad je 1.16.5 beta. I nadam se da ostavite like, share na ovom videu, neka dođe do 100 lajkova. Imam dosta pušaka, pa me nije briga baš. Koliko ne umijem, a imam bubblar skill level 3, jer sam 150 level. Druž, nije trebao da mi nabačuje level, ali dobro. Morao je čovjek, morao je. Inače, kod mene je jedan ujutro. Evo snimaš, ja ovo zbog vas radim, u jedan ujutro jebeno snimam. Druž. Inače, malo mi je od metala kućica. Jer sam kupovao neke ofere. I neću da vas lažem, ali sam bio, kako se zove ono, kad je došao ovaj,
isto Kevlar armoru. Pa ovo kad su sad, kad može da se nosi i da je ovakav normalan, sam kupio Battle Pass, potrošio sam dobrih eura, 20 eura, tako nešto. Kupio ovaj Kevlar i čuvao sam ga za vas. Nisam ga htio trošiti. Ko nije gledao Coffin memes, meme, neka obavezno pogleda. Ok, ovo je bilo tno. Ništa ću. Ok. Što sam to rekao? Ok, dobio sam glok. Fantastično. Kako kaže Niko Velić, fantastik. Tako da se zezam, ne osteođujte me zbog toga. Ne, druž, ne se... se ne se... Nisam se ne se... Humabel, Venus. Venus? Kokne bre. Još. Golf club. Ne znam zašto ih čuvam. O, dobro. Ja sam lupica, o, dobro. Volio ovo da premutam drugo.
desi. Gdje si debeli? Najbolji vam je kalaš za ovog debelog. Imam sreće, pa imam ovaj mod. Ja, za ovo ovdje vam treba level 3 skill. Ovaj deo skill. Šta je? Znači uzet ću ovo. Ću bjegam. Sad ću da bjegam koliko me noge nose. Ne. Znam da je ova igrica plus 16. Imam 10 godina, igram Last on Earth. Ali nema veze. Inače... U istoriju. Ja kažem, jedan prije bez oružja sam se... ...urio me ovaj... ...ovaj, ili ovi... ...kako se zove? I toksika bonanto i... bomba. ono, toksika bonanto i ono, bomba. Uspit ću, what the... Duck, are you talking about? Hello, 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 hello. FBI, open up! Check it. FBI, open up. Ovaj Kevlar, jer ću umrijet. Ne stvarno, u životu nego ovako. Jer sam se pomučio za Kevlar, jer da... Pa da... Evo ga ovaj... Što ti daje djelove. Ovaj rano je to, da Znaš da ima drugi, samo da završim.
idem sad na kreći. On će dode dolje i tamo desno. I on vam daje ono, da mu date one, kako se zove, ono iz Danger moda. To, tako nešto. Da mu date stvari. One ko na rukice i to. Igrao sam Danger mod jednom obunkera. Ali se nije dobro završio. Pukao me onaj debeli od 500 healthy. I završio karijeru. Pa sam morao da trošim jedinu kuparicu koju sam imao na to pođenje. A moj drug ono uključio pak da. Bukvalno. Pak da. Smisao. Trudim se za ove vide, pa molim vas ostavite like. Da ti dam papaja. Ode Bela na mjesec. Ko je bijela? Bela. Good out. Fuck you, bitch, you are dead. Nisam dovršio riječ. Max. Ajde. Da mi je do... Ej, trebaju mi tu red par. Šta da bacim, druže? Zajem. Jer je život glup bez zemke. Kad igraš na zemlju? I rukama drugar. Trećeg hita sam gubio. Ajde, znači idem da se vratim ponovno. Ja mislim da će meni nestat pušiti. Da će izgubit sve. Da, zaboravim. Ne, odavljam. Ne mogu da se da pogodim drugi. Ona mi je samo jednu jedinu. Nego sam ođen otvaro ovo. Abonanta odavde.
Dobro. Vamo još jedan. Inače, o ovima sam pričao. Evo me. Evo. Evo, ja se već smijem u krvicam. Majka mi je... Nije ga ubio. Onda bi poluđao i to sigurno. Ne moram vam reći onog bossa ođen u bunker alfa kad aktivirate onaj mod. Kod onog lika tamo sad što je otišao. Taj panel, da pokrenete taj mod. Samo neću da vam pokazivam u ovoj epizodi. Pošto je sve onako crvenkasto i zeznuto. Pa da vas ne uplaši to. Pošto... Može da bude jako strašno. Samo da ne aktiviramo ver lasere pa alarm. I onda svašta. Ne, gdje ćeš? Utoči si. U, šta mu radi? Ovo je možda za... Malo nasilno za malo djecu. Ali ne staje ovak. Ono, ne daj Bože da dođe prava zombi apokalipsa u stvari. I onda... Jer onda bi odmah bi otišao do tetke dolje i uzeo onaj kliber. No resources to collect. Ne zelene. To je otrovan. Za ljude. Ovog naš... Imam 19 ovih. Imam mogućnost da otvorim onaj. Da, samo ću da stojim ovako.
trči, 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 trči. Skoro je otišao armor, druže. Morat ću otići do baze za armor odmah. Ili neću. Ne znam. Ako dobijemo ovih 25, odmah uzimamo na armor iz česta i ostavljamo ovaj. Ipak ću morati ići. Ili... Ma neće ići koji. Nja moja Ajde, molim te, zombiška popiška. Što me razočara, zombiška popiška. Zombiška popiška. Onaj Coffin meme mi je ušao u glavu, druže. Kako volim ono da slušam. A, shit. Ok, samo da uzmem ovaj armor i stvarno ću da skipujem. Evo me, skupio sam. Ne samo.
A ovo meni ne treba. Nema neke boje. Evo sad sam mislio. Čekaj, ne, samo, ne ulazim u sobu sad. Ajde, tamo. Ajde, sjedi tu. Sjedi. Okej, okay, ljudi, nastavim. Da nastavim. Voga. Sam pronalazio. Bježao sam. Bježao sam od zombija da me ne koknu. Jer sam ostao bez armora na pola toga. Na pola ovoga flora. Sam ostao bez svega. Imao više sreće nego pameti. Ovo neće trebati. Imam kući hila. Bolesno. Odakle? Ja sam zaboravio da imam ovo ruže. Hashtag Nubara u komentarima odmah. Ja sam učin na pola ovoga. Koliko mi je posto? 6% ne Kenja, ne Kenja, ne Kenja. Kenja, ne Kenja. Ulazi. Punjači. Punjač, punjač, punjač. Crni punjač. Jel se puni, jel se puni, čel? Mogu da se namjestim. Evo ga, taman. 3%. Ovako, ali neće da mi se izgasi, nadam se. Ali je cool zvuk od ovoga. Gdje si crknuti zombi? Gdje si crknuti zombi? Bože, sam tupav. Aj namjerno nisam uzimao onaj pištolj iz onoga. Jer sam imao već pušaka. Aj kući imam puno, puno pušaka. Ali su samo 3 puške. Na pitanju. I sve su full. Jer sam išao svuđe. Ali svuđe. Kod dilera svašta sam davao. Svašta... Trudio sam se da napravim svašta. Tražio mi je ono, C4, bla, bla, bla. Nisam ono za C4 uradio. Ali, ove playere još nisam opljačkao. I dakle, ovaj event. A, da. Da. Jeste. Ovo vam se ponekad događa da se... Da vam se pojavlja ova šuma ovdje. Kao što vidite, ovo od 7 minuta i 45 sekundi. Uruže. Aj, dobro je, pa imam ovaj. Hvala ovima u ovome. Ne znam šta je ovo. Mobizen. Da.
Bukvalno mi je telefon motherfucking 0%, alo. Ali mi se i dalje nije isključio što je ekstra. Aj krenut će da se puni, ja mislim. A što se vrkakim. Što sam srećen, ovo ću odmah na YouTube da uploadujem. Gledajte moje videe. A ja će... Ja, ono kad napišite veliko D, malo u š, an, odvojeno veliko D, David, odvojeno p, veliko, et, Petrović, č. Napišite isto ovako kao što sam rekao. Znači, Dušan David Petrović. Tako da napišete ako ćete... Okrim je ovo sranje. Inače, medical face mask wear a mask to spread of infection. Koja je infection, majke ti? Ok. Infection, neka infekcija, bit će neka sranja tamo. A inače, ovo ođen što vidite... je za levole. Dođ... Evo ga. Plus 50%. Evo, vidite. I vi sami vidite. Evo mi ga ovamo za moj... What the fuck? Jesam slučajno. Ovo je inače moj drugi... Tactical backpack. Koji sam isto žile izvadio iz sebe. Su moji armori. Tako bla bla bla. Gdje mi ovo, gdje ćeš ti? Dead by daylight. Okej, to tu. Onaj slat armor ću da zadržim. Ođe da ostavim tu. Oću... Ođe mi je... Ovo... Smeće. To je moje za smeće. Čekaj to. Da uzmem ovo i ovo. Jel mi je... Jel mi je pećnica završila s Ironom? I ja... I pitanje je... Da ne mogu... A inače, u bunker B sam bio. A da. Da maknemo... Eveti. James mi daske. Meni ne staju daske, ljudi moji. No, ani ja pojem, ma... Zašto? E sam pametan. Nisam vidio, vjerojatno. Vi napišite u komentare, molim vas. Beše, subić sam. Nema nikakve hrane. Tamo kod ovih. Idemo sad do žute šume. Ođen je bio vuk, ok? Zaboravio sam na njega. Idem sad u žutu šumu. Inače, stavio sam sad šifru na telefon, pa mi brat, pa mi drug ne može ući u telefon. Inače, 2020. je korona morona. Ko će morona? Korona morona. Android Satan. Run. Dun. O, ej, ovo nisam dirao. Nito ovu farmu. Dobro, nam pravit ću. Dobro, ništa. Neću ići još na farmu. Nije me volja sad ići. 3, 4. Puni se, bre. Znači, izaći će sutra možda nova epizoda za zanja. Nemam pojma.
ili prva epizoda, nemam pojma da li sam izbačio na YouTube. A set hvrkakam. Gunis, are you like Gunis? Gan, tuden. Came on the way, damn it, he know I know. Die, bitch. Ej, zašto ja trošim pumparicu kad imam ovo? Hello, die, bitch. Trebaš mi. Govno je no. Govno je no. Aš, fuck, sumač. Fuck, sumač. Jebem. Daj, bič. Inače, nije mi problem za ove kokoške, mokoške. Mukoške. Da, drago mi je, pa imam katanu. Zašto smrdim? Okej, okupat ću se. Ćao, čao. Toxic spider. Aši. Samo da mene poprska onim njegovim djavolom. Valjda toksičnim nekim zezancijama. Brate, ja ne znam kako vi se znaju za mene. Znači, ja mislim da je to sve od ove šume. Jep, sve sam životinje poklo. Evo ovaj lik. Ne hvala, imam radio. Samo da stavim ovim kučićima hranu i završio sam epizodu. Ajde, sačekaj, brate, jedan ujutro je... Ne možeš sad da dobiješ telefon, polako. Ej, drago mi je pa si prespavao. Sjedite tu na kraj kreveta. I nemoj da pričaš, samo ja mogu da pričam, ok? Samo klimni glavom. Dobro. Bićeš brzo u videu, odmah da znaš. S Nikolom. Odmah. Dobro, prestani da klimaš glavom više. Hvala. Ne, druž. 1%. Odmah će telefon da bude dead. Kako ja govorim. Dead. Pardon. 1%. Brate, sad odmah kad završim ovu epizodu ima da pojedem onaj kolač, druže. I ti ćeš sa mnom, ne brin se. A nećeš, okej. A da, zaboravljao sam, ti si mnogo on, pola kolača si za trunčicu. Ne, ti si pojeo skoro 25% od pola... Od 100% ne ove djavola, 4 sata. Okej. I to je to bilo za ovu epizodu, ako ste uživali ostavite like, share i sub, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I samo da dodam ovaj zvučni efekt. La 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 la